Dobrodošli u moj novi video na kanalu Moj svet biljaka. Ja sam Mirjana i odmah na početku videa želim da se zahvalim svima vama, svim mojim sadašnjim i budućim pratiocima. Kanal Moj svet biljaka je juče, 5. juna 2020. godine, skupio 10.000 članova. Hvala svima. Sveće nas je okupilo u ovolikom broju i svakim danom nas je sve više i više na kanalu. Hvala beskrajno još jednom. Trudit ću se da u buduće sa vama delim korisne i zanimljive informacije o nezi i gajenju kako orhideja, tako i drugog cveća. Jer orhideje, cveće pa i sve ostale biljke prosto obožavam. Hvala još jednom za 10.000 članova na kanalu. A sada je došao red na zalivanje mojih orhideja koje sam tokom prošle nedelje presađivala. Pred vama su dve orhideje koje su posađene u zatvorenom sistemu, takozvanom, i prošlo je 3-4 dana i vreme je za zalivanje ovih mojih orhideja. Ovo je praktično njihovo prvo zalivanje i zalivat ću ih zelenim čajem. Čaj sam skuvala, ostavila da se prohladi i sada je vreme za zalivanje. Jednostavno ću samo napuniti ove posude sa čajem s jedne strane, s druge strane. Evo vidite kako se lepo puni ova posuda. Evo ovako. Dovoljno je. I ostavit ću 15 minuta da se kora dobro natopi ovom tečnošću, to je čajem, koji je bogat vitaminima i mineralima. I ovu drugu takođe sam zasadila u zatvoreni sistem. Evo ovako. Ostavit ću ove orhideje 15 minuta da se natope, da se kora natopi čajem, zelenim čajem. Zeleni čaj je bogat, kao što sam rekla, vitaminima i mineralima koji su neophodni za rast ovih mojih orhideja. A za to vreme, dok one budu se natopile, pred vama imam još 4 orhideje koje sam takođe presađivala ove nedelje. I evo, ova orhideja je orhideja koja se nalazi na kanalu, koja je zasađena u borovoj kori i mahovini. Prošlo je 3-4 dana i došlo je vreme za zalivanje ove moje orhideje. Ovde su takođe još 3 orhideje koje trebam zaliti. Zasađene su, znači, klasično u saksijama sa rupom, znači samo ću naliti vodu odozgore i ostavit ću ih 10-15 minuta da se natope vodom. Kora da se natopi vodom, a i koren da uzme vode koliko mu je potrebno. Evo ovako, lako ću ih rasporediti. Polako ću sipati sa jedne i s druge strane. Ovako. Malo s ove strane. Čaj mi ispada.
ih i premažem ovako. Možete ih i premazati s ovim čajem lišće, s jedne i s druge strane, nežno. Evo, ova orhideja ima Keiko malu bebicu, orhidejicu. Imam nekoliko orhideja koje su izbacile bebice orhidejice. Imaću 4-5 novih mladih bebica orhidejica. Sad samo da obrišem sredine, ako ima veze. I ostavit ću i 15 minuta da se natope vodom. Evo, prošlo je 15 minuta, orhideje su se natopile vodom i sada ću izvaditi ove orhideje na tacni da se dobro ocedi višak vode. A potom ću orhideje vratiti na njihovo mesto i tako do narednog zalivanja. Ga. Sada ću prosuti ovaj višak vode iz ove saksije sa zatvorenim sistemom. Evo ovako, kako ću, zadržat ću ovaj supstrat da se ne ispadne i polako ću izliti vodu iz saksije, svu vodu ću izbaciti. I do narednog zalivanja. Tako i iz ove druge. Zadržat ću ovaj supstrat da ne ispadne i prosuću višak vode. I tako do narednog zalivanja. Hvala što ste odgledali video do kraja. Ja sam Mirjana. I još jednom želim da se zahvalim svima vama, sadašnjim i budućim članovima, jer kanal Moj svet biljaka dostigao je 10.000 članova. I povodom toga želim da poklonim ove dve orhideje koje su pred vama, jer one su zaslužne za postojanje i opstanak ovoga kanala. Da biste dobili jednu od ove dve orhideje, potrebno je da zapratite ovaj kanal, ako niste već do sada, da lajkujete ovaj video, da u komentaru napišete koji vam se video najviše sviđa na kanalu Moj svet biljaka i u kom videu ste najviše saznali informacija o orhidejama, a bile su vam potrebne.
da u komentaru napišete koja vam se više sviđa orhideja, to jest koju bi voljeli da dobijete orhideju, rozu ili belu. Orhideje mogu da šaljem samo na teritoriji Srbije, tako da je uslov da živite u Srbiji. Za 10 dana izabrat ću 2 osobe, to jest 2 komentara, čiji komentar bude ubedljivo najbolji. O isporuci orhideja ćemo se dogovoriti putem maila ili Instagrama. Toliko u ovom videu. Pa slobodno lajkujte, komentarišite, prijavite se na moj kanal, jer možda baš vi dobijete jednu od ovih orhideja. Veliki pozdrav, svako dobro vam želim, uživajte u proleću i cveću, do narednog videa.